tu i tako. E, posle godina za godinu ide, prolazi. I mi počnemo da idemo malo u školu, gotovo, beše što beše, da ćemo da tle, rat se završi, Nemci po te paševske. A ko je bio ovde za vreme rata? Nemci? I Nemci, Dražićevci, naši, Dražićevci su našoga srpskoga roda. Znam, e, da. Oni ovde držali ovaj kraj. I četnici, to su se zvali, da, oni su ovde držali, i partizani. Pa to je bila bitka. Pa kod mega tatu dojdu po 5-6-10 na večeru. A redi se da se mora večera kod staniju pešeš. E sad koji su ti ne znaš. Naprimer, ja i moj tata ne zna koji će su. Glavno dolaze, naredi mu se. Zvao se Stanoja pa Stanija ga oni prekrstili. Koliko će kod Stanija večeras dolaze 7-8 kod tebe na večeru, kaži. Tamo tetke neka sprema večeru i mama nema tu, mora da sprema večeru. I jedne večeri, to baš pamtim, sad gleda tata nas da mama spastri, mi smo bili četvorica. Sestru sam imala 28, brat 30, sestra druga ima tu na sliku, će go vidiš, umrla u 21 godinu. Ona je 33, ja sam 36. I onda te večeri, kad su oni da dođu kod nas na večeru, sad ne znamo koji su, i dođoše, ono su tad bilo lampa, gasine, nije bilo svetlo. Ne znaš ni ko ti dolazi, ni kakav je. I onda tata uvede njih, poče mama da postavlja da večeraju, i idu drugi, 5-6-7 neki. I zovu tatu i tata izađe. Kaže, moli vi, idite kod brata Dragutina, on nema sad baš nikoga. A ja imam, evo večeruju, kaže, 7-8. Samo ne znam koji ste, idite kod Dragutina. Nemoj kod mene da ulazite, ne možete, nema mesta. Ano, ne znamo koji su, možete potepaju, sinko. Ali ne znaš koji su. Da su četnici, da su partizani, da... Jer mi smo, a mi smo bili za partizani, svaka čast, jer tako bilo. I tako, i oni stvarno, i koliko put je to bilo, to nebrojeno, nebrojeno. I gotovo, i to polako, polako, i mi smo imali i ovce, i krave, i svinji, sve smo čuvali. Kad ti naredi kolji prase, imaš prase, kolji prase mora da se ispiče da nas, da se izjede našo prase. Posle, pa moj tata imao jednu sobu veliku, pa skupljaše lepko, ba ja gdje za ti partizani. I on jadan poginu, taj deda, tešku, tepaju na naša vrata, nije skupio 3 leba. Trebalo 50 i nekoliko leba, a on za 3 leba nemalo da baš. I kad izbrojaš, on i tata nikako ne dava i još tu se skupljiše naši neki i ne dadaše i on nekako se izvuče i ovde je prošao ovim putem i tamo u moju kuću gde je sad ambulanta. Deda Blago, ja se zvao. I on je tamo. Onda op, od ovut, neko pukne i Deda Blago ja padne u avliju, mrtav. Odmah su kupili. I tako. Eto tako, taj, e, posle kad je se završio već rat, partizani su baš kroz našu avliju proterali bar 30 Nemaca. Ovamo Zla dolina se zvala Miljkov 20, ne znam, Čurovići selo imamo odmah do nas, 3 km od nas. I pozadi njih ima, zvala se Zla dolina. To je najopasno za te takve stvari. Da se ubiva, da se tu. I onda... Tamo su ubijali ljude. Da, da, da. Koga braništa, Zla dolina se zvala si od ranije, ovako si narod, ali braništa to. Samo okuka, ne vidiš nigde nikoga, samo odozgor pukne, odozdoli, gotov si, samo ako ideš putem. Koga hoće da ubije, i tako. I onda, kad je se završila ta borba, onda na Timča se zvao Donjo Dragovac, on je kod mojega tatu, moj tata bio šnajder, Radin bio obućar. I onda taj Timč učio zanat kod mojega tatu kao momčić. I on je bio partizan
i tera on iz tu zlu dolinu, bar 30 Nemaca. I tera ih. I ide od okuku, od ozgo, kad izađemo, baba će ti pokaže. Od ozgo, pa pravo, pa ide našo staro gumno, se zvalo gde su nam ovce, gde je tamo, pa od tu, pa sve, tera ih, tera, i ide pravo i preko naše kapije, preko ograde, skače čičino, jednom čiče, pa drugom čiče, ali taj čiče nam bio odvojen, a mi nismo se delili dok nas nisu isudovali i žirili. I onda taj čiča je od zgorgi tera timča i moja mama pa nosi vodu, tad nismo imali vodu u avliju, nego nosiš ili od kada naci ili bunar gde ima, a mi smo si imali bunar, ali mora da zađe mama pute. I ona nosi od kapiju pa dve testije u ruku, testičići kako su, sad ne znam koliko je na primjer bilo. I jedan Nemac ovako da se sune, hoće vodicu čoveko i svaki. A timče kada reći, ne tetka Perso, ubiću i tebe sad. I ne dade, oteve te stići tetka Persu, moju majku i teraj preko most i oteraše gisine tamo u tu zeleniku planinu našu. I ubili su gi svi to jednog. I tako to se posle to završi se rad. I moj tata proču se da je partizan naš. I vrebali su ga četnici bar 3-4 godine i to naročito jedan. Od prilike se kao znao, ne znaš ko je. Naprimjer, ne znamo, ne poznajemo ga, ali samo znamo da je četnik. I vreba staniju zato što je bio kmet u selu. On je posle postao, zvalo se kmet kao sad presednik sela. I kaže, ali išli su po, sve nam sine žito skupe, uzmu sve što imaš, mora se rani, da, pšenicu, kukuruz, konji, teru, ide svašta. I onda moj tata ide, imali smo dobri volovi, krava za mleko, a volovi za da teraju i da doteraju. Oteraju na dole drva, čubur, garski, to je pa selo gare, pozvali nas tamo. I oteraju to, garci doteraju do tatu, on na tovari i još dvojica, jedan deda Miče i jedan deda Kosta, tako nekako. Kostadin, e baš se ti. I oni tovare i u petak popodne od ovo vreme krenu. Pa u subotu uveče, sprom nedelju se vrate kući. Na dol oteraju drva, čumur, bilo šta garsko. A od ozdo doteraju so, gas, sve za sela, ovde je za po dućani, zvalo se dućan, nije, na primjer, prodavnica, nije zadruga, nije, nego se zvalo dućan. I mi smo imali svoj naš si dućan i nam se tata dotera za svi, zato što tri brata, jedan dele, nije oni dva. A deca, mi smo bili četiri i na toga čiču drugoga što je do tatu četiri. A što je radim tata, tri deteta. I tako. I to tako smo preživjeli taj rad.